U saobraćajnoj nezgodi učestvovala su dva putnička automobila. Jedan putnički automobil koji se kretao putem udario je u drugi automobil koji je tek izlazio na put. Jedna žena je povređena koja je sedela na suvozačevom mestu sa koje strane je automobil i udaren. Prilikom ove saobraćajne nezgode udareni automobil oštetio je ogradni zid kuće kod broja 28. Kako nezvanično saznajemo, ovim vozilom upravljao je muškarac, dok je žena koja je sedela na mestu suvozača zadobila teže povrede. Kola hitne pomoći su povređenu ženu odvela na hospitalizaciju, dok su ostali učesnici na sreću prošli bez povreda. Na oba automobila pričinjena je veća materijalna šteta. Pripadnici policije izvršili su uviđaj, a detaljnije informacije ove saobraćajne nezgode uskoro će biti poznate.